pacijentkinja Biljana je naša dugogodišnja pacijentkinja. Ona je pre 6 godina se nama obratila jer imala veliki problem sa zubima, parodontoza je zahvatila sve zube, morali smo da izvadimo sve gornje zube i većinu donjih. To su bili među prvim našim All on Six radovima i tada nismo koristili roze keramiku i tada je ona dobila bezmetalne krunice u gornjoj vilici koje su izgledale ovako. Poprilično nismo bili zadovoljni kako je to tada ispalo, ona je bila zadovoljna, funkcionisalo je to neko vreme, ali iskreno ja sam čekao sve moment kada će tu nešto da se desi, kako bi ja to njoj zamenio i izradio novo. Konačno je pukla ovde jedna trojka i došlo je vreme da se kod naše pacijentkinje Biljane izradi novi gornji rad koji će da zadovolji kako i nas, tako i nju. Iako je ona estetski bila zadovoljna s ovim, mi smo znali da tu bi moglo to mnogo bolje da se izradi. Ovo je novi rad koji smo izradili, stavili smo roze keramiku gore, napravili smo šire, lepše zube i ona je na kraju priznala da je ona sad mnogo zadovoljnija i da ipak ono prethodno nije bilo kako treba. Mi smo to zamenili, napravili novo o trošku naše ordinacije, nju tu ništa nije koštalo i ona je sada zadovoljna i mi smo konačno srećni sa tim našim radom. Evo sad će Biljana da kaže par reći samo o tom. Da, uradila sam pre jedno 6 godina, bilo je to super, kako sam imala prije. Izvadili smo sve zube. Imala sam velike probleme. Srđan je to sve uradio kako treba. Eto, desilo se da mi je pukao jedan zub i Srđan je odlučio da to ipak nije to, kako je on to sebi u glavi predstavio. I odlučili smo sad da uradimo sve novo i puno sam zadovoljnija. Lepši su zubi, prijatniji mi ustima, imam ljepši osmijeh.